Dobar dan, dragi prijatelji, za danas jedna predivna čorba od bundeve. Pravit ću je od obične bundeve, a možete je praviti od drugih vrsta bundeva, zavisi od toga šta vam je na raspolaganju. Svaka ima svoju specifičnost koju ćemo udesiti sa ovim različitim dodacima, vidjet ćete već u toku kuvanja. Za početak očistit ću ovu bundevu. Ona će biti prilično slatka kad se bude skuvala, zato sam pripremila ovu jabuku zelenu i pomoranđu, zavisno od toga koliko će bundeva biti slatka, dodat ću manje ili više ovih dodataka koji će eventualno da promene ukus ovoj čorbi. Za sada očistim bundevu, izvadim i one unutrašnje delove, semenke i oljuštim naravno, zato što će ovo sve da se kuva i dobit ćemo jednu fantastičnu čorbu. Bundeva kao i šargarepa sadrži beta-karoten, jedan odličan antioksidans koji usput i u našem organizmu pretvara se u vitamin A i čuva naš vid i našu kožu, a kod mlađih utiče na rast i razvoj. Jako je dobro sredstvo za povećanje imuniteta našeg organizma. Evo, u međuvremenu dok sam vam ovo ukratko ispričala, a možete pronaći i više na Wikipediji ako vas zanima, iseckala sam bundevu na kockice, ne treba puno sitno zato što ćemo je izblendati, a i brzo će se skuvati. U međuvremenu sam očistila jedan komadić đumbira. Đumbira otprilike sam izmerila da ima oko 10 grama i upotrebite toliko da vam bude gomilica đumbira slična gomilici iseckanog belog luka. U međuvremenu sam iseckala i 2 šargarepe, krupnije malo, na kolutove, i stavit ću luk da se dinsta. Jedan luk sam iseckala, pošto će se dinstati malo sam sitnije, mada će i on na kraju da se izblenda i istopit će se u ovoj čorbi, neće se nigde vidjeti. Evo, iseckala sam đumbir i beli luk, otprilike ista količina đumbira i luka nam je potrebna za ovu čorbu, mislim na beli luk. Dodala sam i to kad sam iznitala malo crni luk i uskoro će da zamiriše jedno i drugo. Miris će biti fantastičan. Ovo sve radim na srednjoj temperaturi. Odmah pošto se luk počeo da dinsta, smanjila sam sa najviše na srednju i kad je zamirisalo dodajemo ovu šargarepu i bundevu. Pripremila sam, kažem, i jabuku i pomoranđu za slučaj da mi bude previše slatka bundeva, ali ovog puta se to nije desilo, čorba je bila fantastična. Za zalivanje nam je potreban 1,5 litar bujona, znači nekog koji smo ranije pripremili. Ako to nemate, možete istopiti jednu kocku supe ili pomešati jednu kašiku vegete u 1,5 litar vode. Evo, pola kašičice bibera, 1 kašičica ljute paprike i 1 kašičica dimljene paprike crvene. Pomoranđu ću da istružem koricu jer i također i u njoj, pošto je narančasta boja, ima beta-karotena. Izrendala sam pola korice pomoranđe da ne bi bilo previše egzotičan ukus, nego onako kako smo mi navikli i kako volimo. Malo ćemo promešati i kuvamo na srednjoj temperaturi. Kuvamo poklopljeno. 30 minuta će nam trebati. Dok se čorba kuva, pripremit ćemo krutone. To su komadići hleba koje ćemo stavljati u čorbu. Malo ćemo da ih zapečemo u rerni. Iseckala sam 4 komada hleba starog. Dodat ću 3 čena belog luka koji sam protisla kroz pasirku. I dodat ću jedan svežanj peršuna, ne previše. Peršun ćemo usitniti toliko da se lepo rasporedi po hlebu, ne moramo baš preterivati, ali da bi se što bolje rasporedilo, dobro je da bude sitan. Malo ćemo posoliti, dodati ulja maslinovog pola šoljice, ovo je šoljica od kafe. Malo promešamo i probamo ovo da li je dovoljno slano, ako nije, doda se još malo soli po ukusu. Sada ovim prelivom treba da prekrijemo hleb, tako da svaka kockica dodirne bar malo ovog ulja da bi bila krskava.
U međuvremenu smo uključili rernu na 200 stepeni. Ima tu dosta kockica, preko celog pleha ćemo ih rasporediti. Nama nije bilo potrebno više, ali u pleh može da stane bar još 3 komada hleba. Inače, ovi krutoni će biti i sutra divni hrskavi. Posle 30 minuta, a možda i ranije, probajte i na 25, sve zavisi kakva je bundeva. Čorba će biti kuvana i možete je blendati. Ukoliko je pregusta, možemo dodati još malo vode što nam je ostalo. I prelazimo na pripremu semenki za posipanje. Ovo nije obavezan deo, ni ovi krutoni, ni ove semenke, ali mnogo lepše čorba izgleda i tako se služi na nekim lepim mestima. Pa ako želite da uživate sa svojom porodicom u pravim delikatesima, pripremite je na ovaj način. Malo sam ispekla semenke suncokreta i bundeve da požute, da zamirišu i samlela ih na krupno da mogu da pospem čorbu, što će poslužiti i kao ukras i kao divan prilog. Evo sad sipam u činiju, ukrasit ću malo neutralnom pavlakom, ali u suštini ova čorba ne zahteva nikakve mlečne dodatke jer može da bude i postna. Evo posipam i semenke, dakle dodajem pavlaku u zajedničku činiju i semenke, a u tanjire ću dodati svako sebi će staviti hleba ovih krutona, u stvari koliko želi. Sipat ćemo i u tanjir, također ćemo dodati pavlaku, semenke i krutone. Evo, uživajte u ovom prelepom jelu. Veliki pozdrav sa kanala Kuvam svaki dan i hvala na gledanju. Prijetno!